Nestala prodavačica cveća. Februar 1970. U redakciju Ilustrovane politike došao je visok, plećat 50-godišnjak. Ja sam Milun Dabić, rekao je. Moja ćerka Ljubica nestala je pre 2 meseca. Pomozite mi. Milun Dabić, šofer, zaposlen u Dugi, ispričao nam je svoju tugu. Imam 4 dece. Najstarija ćerka se udala. 2 sina su kod kuće. Ćerka Ljubica, 22 su joj godine, nestala je 13. aprila. Nije bilo boljeg ćeri od nje. Završila je ekonomsku srednju školu. Dalje nisam mogao da je školujem. Zaposlila se kao prodavačica u prodavnici cveća Krin kod Londona i vanredno studirala ekonomski fakultet. Zaradu, do dinara, donosila je kući. Dobio sam zajam od 2,5 miliona starih dinara od preduzeća i sagradio kućerak u Kneževcu. Ona mi je pomagala da otplaćujem dugove. Imala je momka, Mihajla Dikića, metalostrugara zaposlenog u 21. maju u Rakovici. 2 godine su se zabavljali. 1. maja trebalo je da se venčaju. Kupio sam burence rakije za svadbu. Izgledalo je da će sve biti u redu. Nisam imao ništa protiv Mihajla, samo mi se nije dopadalo što je bio ljubomoran i prek u ljubomori. Nije imao razloga, verujte, da bude ljubomoran. Svi su znali za svaki Ljubičin korak. 13. aprila uveče Ljubica nije došla kući. 14. sam otišao u Krin da pitam znaju li nešto o njoj. Saznao sam da je po nju došao Mihajlo. Raspitivao sam se u okolini. Jedna kelnerica iz Takovskog Grma, koja je Ljubicu upoznavala, ispričala mi je da je videla kako je te večeri Mihajlo šamara u ulici Maršala Tita. Saznao sam da je i ranije često tukao Ljubicu. Našao sam i Mihajla. Kad sam ga pitao gde je Ljubica, rekao je samo, ne znam, ubij me. Otišao sam u SUP i prijavio nestanak kćeri. Ispričao sam islednicima sve što sam znao i čuo. Dao sam im Ljubičinu sliku. Obećali su je da će je pronaći. Dani su prolazili. Kuća mi se pretvorila u pakao. Žena mi je srčani bolesnik, ne znam hoće li taj nestanak preživeti. Sinovi su smrknuti. Ko zna šta će oni uraditi. Islednici su saslušavali Mihajla. Prvi put sam ih ja doveo kod njega. Da li su ga posle ispitivali, ne znam. 28. maja na časak me je sunce ogrejalo. Posjetio me je islednik SUP-a. Milune, našli smo ti kćerku. U Dubrovniku je. Radi u Međunarodnom omladinskom centru u Vili Rašica na Lapadu. To nam je javio Dubrovački SUP. Rekao mi je i dao mi ovu cedulju sa adresom. Možete misliti koliko sam bio srećan. I moja žena i sinovi. I naši rođaci u Čajetini koji su također od SUP-a dobili obaveštenje da je Ljubica pronađena živa i zdrava. Seo sam u avion i otišao u Dubrovnik. U Vili Rašica nisam našao moju Ljubicu, nego drugu Ljubicu po prezimenu Dračić, koja tamo radi već 2 godine. Kao da se nebo srušilo na mene. Otišao sam u Dubrovački SUP. Šta to uradiste, ljudi? Zašto me ubiste? Zakukao sam. Kako ste mogli da javite da ste pronašli Ljubicu Dabić od oca Miluna, rođenu 1948. Da navedete sve njene podatke? Rekli su mi da je milicioner koji je išao da proveri pogrešio. Nije mi jasno kako je mogao da pogreši. Kao da nije reč o čoveku, nego o klikeru. Žalio sam se drugovima u Beogradskom SUP-u. Vidim, neprijatno im. Ne mogu da objasne kako je došlo do greške. Kažu, tragaju za Ljubicom. To je sve. Bojim se da je mrtva. Ne želim nikoga da sumnjičim. Želim samo da pronađu Ljubicu. Pomozite mi. Opišite moju nevolju, objavite sliku moje kćerke. Možda ćete vi uspeti da nam pomognete. Milun Dabić je suznih očiju pogureno izašao iz redakcije. Da li je Ljubica Dabić ikada pronađena? Da li je posle ove potresne ispovesti njen otac Milun saznao istinu o sudbini svoje kćerke? Nažalost, članak koji ste upravo čuli
objavljen je pre više od 50 godina, a u njemu nema odgovora na najvažnije pitanje. Ako među našim gledaocima ima nekoga ko zna kako se ovaj slučaj završio ili posjeduje bilo kakve informacije o Ljubici Dabić i događajima koji su usledili nakon objavljivanja ovog teksta, napišite nam u komentarima. Možda ćemo upravo zajedničkim snagama uspjeti da rasvetlimo jednu davno zaboravljenu misteriju.